najžešćeg sunca, nepodošljiva vrelina, brujanje mašina, skučena metalna kabina. Moj svet je praznina, samo kamen i prašina, i po koje sećanje, Odblesci davnina, obranci planina, šume, kristalna jezera, moje novo okruženje, razara atmosfera, histerije, ludila, raspada sistema, zemlju napadaju bolesti, pošasko himera, konačna dilema, preživjeti ili stati. Razmatram situacije koju sledeće zatim, bespoštedna borba ili spokoj u raki. Zloslutna izmaglica već danima me prati. ali šta su ovde dani kada vreme je stalo i ono malo preživelih je posrnulo i palo. Egzistencije sramne, Dotukle ih rane i porok im je vodilja na putevima tame. tela zagađuju otrovom, navučeni su mahom. Obrazac ponašanja koji uslovljen je strahom. Alarm detektora, kretanje, poznat odraz na viziru. Nakaze su tu, Neće otići u miru, šaljem izviđačku sondu da preletim mračnu hordu. Obaveštavam torrent da spreme se za borbu i molim se Bogu, mada sumnjam u njega, za pokoj ili trijumf, da se okonča ova beda. Primam signal iz sonde, neverovatni podaci o neprijatelja snazi, ako postoje junaci. Nisam jedan od njih, maksimalnom brzinom letim ka bazi sve do sudara sa dinom. Situacija bez izlaza, nemam vremena da mislim. Kontrolu na delo mi preuzima instinkt koji sumanutim trkom vodi me put otvora u magmatskoj steni. Gori pogonska komora, ostavljam za sobom zvuk eksplozije prodoran. Gubim tlo pod nogama, klizim ko niz tobogan. Trnjem potilja koliko bio sam bez svesti. U mraku tražim izvor piska, postaje sve češći ko zvuk aparata kada bolesni bledi. Neprekidan, glasni kraja koji sledi. Svetlost ispunjava celu odaju, blesak zasklepljuje oči. Zenice se skupljaju, polako postajem svestan oblika ovog mesta. Savršen tetraedar u centru podnožja, pjedestal, oko opisan krug meni stranim simbolima. Piktografsko pismo, sigurno staro je eonima. Kako sam dospeo ovamo, šta je ovo mesto? Nigde ne vidim otvor, odakle dopire svetlo, preispitujem se dok proučavam mural. Na jednom od zidova opisuje ritual. Ako ga dobro tumačim, ovo je neka vrsta hrama. Sveštenici formiraju krug oko piktograma. Na postoju stoji dečak koji zrakom iz očiju u zidu otvara prolaz u drugu prostoriju u koju ulazi naoružan. Odatle crtaš se račva u prikaz moćnog božanstva i leš mrtvog dečaka, obred prosvećenja, test za mlade ratnike ili nešto sasvim treće, al prostorija sa slike je možda moja jedina veza sa površinom. Tom se mišlju smirujem dok okružen tišinom. Koračam ka središtu jednakostraničnog trougla, penjem se na postolje napetih čula u iščekivanju čuda. Stiže istog sekunda, telo prožima sila, iz očnih dupki svetlo skulja. Ništa ne mora biti ko što nekad je bilo. Spoznaja je blizu, budi spreman za epilog. Kad se vizija silno hotel otvori kroz život. trenutak, pamtit ću ostatak mog veka, kao nepregledno belilo planete večno gleda, kao osjećaj spokojstva, miline, svetla. Skidam kacigu, trljam oči, netremice gledam, opčinjen sa osmehom i pogledom dečaka, zaštićen i spokojan u okrilju oblaka. I nema više ograda, ni traga ljudske ruke, ko da nevreme je iza mene ispred mirne luke. I tako srećan, a neoprezan na tren sklopih oči i nestadoh ko kaplica na užarenoj ploči. Kao mačem po stomaku, tada preseče me hladna slutnja kao munja, grom i smurna neba hlada. Ispred mene par prilika izlaze iz otvora i prekrime crni oblak poput pogrebnog pokrova. Trenutak tišine i napetosti, krajnje bljesak laserskog pištolja, u levu ruku sam ranjen. Ja se prenuh u sekundi, sam zaprepašćen od straha. Ustala s hladne vode ko kad podigne se brana i tada jasno kao dan shvatih šta mi se sprema. Okom tražim zaklon, ali zaklona nema. Više refleksno, no svesno, brzo bacih se u stranu, punim oba pištolja. Vraćam kacigu na glavu, gledam suviše ih ima. Bacam bombu neutrona, eksplozija razbija formaciju kordona. Zujanje fejzera, miris prženog mesa. Ne znam stvarno šta da radim kada ne znam li gde sam. U prostoriji sam ja, ispred nepregledna masa. Dok nasumice pucam, oni padaju bez glasa. Ja se okrećem ka izlazu, al da izađem ne mogu, oštar bol padam. Pogođen u nogu, da se predam, ipak ne dam, život suviše je vredan. Grabim pištolj, pucam, pao je još jedan. I osjećaj besa, dok gledam grozno i nema ni manekine. Život, dođite sad, potpuno sam spreman. I na interfejs frizira pada odsjaj svetlosti uz kapljice krvi.